decu, bratu? A možda se u stvari s bratom i čuješ, ne znam. Pa ne čujem se ni sa kim, ne povuče me zato što znam da, da neću dobiti odgovor, da pozovem, možda bude rasprava ili neće niko da se javi. Jedino što mogu, što ću raditi, opet ću otići do kuće kroz par dana, da vidim dalje malo smirenija situacija, mirnija tačnije. Tako da vidjet ćemo šta i kako. Ali ja i kada sam živela ovde u Beogradu, pre ulaska ovde i pre svega toga što se... Pre Stanislava. Da. Ja se čujem sa mojima tipa na 3-4 dana. Nismo se mi ono svaki dan čuli. Tako dobro, da, aj, to je okej, okay, da. Ali... Tako da i sad, evo, prošlo dva dana od kako sam bila kod njih. Kroz dan, dva, javit ću se naravno i bratu, pa ću otići, pa sve tako, malo po malo. Pa ja bih volio se slegnuti. Pitaćuš brata, je sve okej, okay, šta misliš, šta kažu. Da, da, ispitaću njega sve. Pa ako, jesi ti, se plašila oca ikada? Kad stane ispred tebe kao, ti bio autoritet otac ikad? Jao, jeste, ali sad mi nekako... Smeša. Mama mi sad straži od tate. Ne znam zašto u ovoj situaciji. Ona se tresa, bukvalno, kao prut. Pa znam, ali mi se nije sjedilo kad sam htjela da je uhvatim za ruku, kada svako kao pukla, ne, ne, ne dire me, ne, to je baš bilo onako. Dobro, nisi ni rođenče sitala. I kako nisam? U tvoje, kad si ti dolazi. A to je tamo unutra, da li kad si videla, nisi kao... Pa tada bi prošao rođendan. I to što kažeš, da. Ja sam čestitala rođendan kada je bio datum kog jeste, a jela sam rođendansku tortu kada sam otišla kući. Da li su ti parče? Pa naravno. Naravno da jesu. Idemo na reklame, Gori Balkan. Ostanite uz nas, vratit ćemo se Veri Pals.